fantaziju, majke. Ej si vidio, ovaj ko mi ima 7 godina, a gledaj, on nikad se vidiš, ništa ne vidiš. Majču da, aj slikaj ti nas ovdje trojicu, pa ćeš ovo ti skinet. Reći ja, jer ću vidjeti smo radili. A je strašno. Ali ovo je fenomen, stvarno, ovo je u meni žuvatno. Ali pogledati šta je u njega. Oduševio sam se. Da, 7 godina ima ko mi nikad ništa nismo bili, jer ne dimi ništa, vidiš? A vidiš opet, vidiš peče već pol ure, samo se čuje tu... Ja. Ima patnje zastavljeni smo. Vidiš ima ovo ovdje za kaj vruće su. Fantazija. Kaj je. Pa i da ga gledaš ovo gore, vidiš ovo gore. A vidiš ima ovo. Strašno, pa to govorim ga. Aj, moj Majić. Stravo, nemam riječi. Čekaj. Sigurno njegova ura traje u 80 minuta. Čija? Tvoje. Ali jesi prijatelju napravio... Otac je gledan. Dobro, otac, ali ne mogu, stvarno je fantastično. A di je otac? A sad će doći ispita, evo sad, za 15-20 minuta. Ja sam junior. Ti si senior junior. Svaka čao. Stvarno fantazija, moj. Dugo nisam bio ovako neđe. Ovo je odbijente vrhunski. Da. A svi su zubi od kamera, vidiš? Kaj je izveo. Pogledaj ti Majiću da to ništa... Nema dima. Sad će ti mogu staviti točku. Trunka dima nema. Sada moramo to odvratiti, ali je ovo naš. Moramo pa evo, to je gotovo. Evo, sve odmah Majiću, žalili bi da nismo došli. Da, došao. Ja, bilo mi žal nešto ovako vidjeti. Fantazija čovječe. Gleda sad tamo se bavi. Šime suga uta, voga me. Kale voga me, maca si od tras. Sidi lijepo jaketu stavi tamo. Ja ne mogu još doći Ja ne mogu se majke. Ja sam te prošao svašta, ali ovako nešto nisam vidio. Kako Majić?